Videokonferenciji su prvog dana osim naučne zajednice prisustvovali i svi zainteresovani. Taj nacionalni skup ima zadatak da poveže domaće mlade naučnike. Od 30 saopštenja koje su na skupu, 28 su saopštenja mladih istraživača. Imaćemo dva predavanja uvodna po pozivu starijih i iskusnijih profesora, eminentnih profesora našeg univerziteta, i to je jedna novina koju smo uveli ove godine, da ipak malo napravimo neki spoj znanja i iskustva sa mladim kolegama. Teme iz oblasti zaštite životne sredine su veoma razgranate, te zahtevaju saradnju istraživača iz različitih oblasti. Tako da je ovo zaista jedna izuzetna prilika da oni čuju veoma različita predavanja i da čak dobiju ideje kako bi mogli svoja istraživanja da unaprede i da povežu sa nekim drugim oblastima. Prethodnih godina je prednost bila u tome što su u pauzama istraživači i nakon konferencije mogli da nastave druženje, razgovor, da obiđu laboratorije, da vide opremu, i tu je dolazilo do dogovora i uspostavljanja novih saradnji. Sada, nažalost, taj loš deo kod online komunikacije jeste što izostaje taj neki neposredan i neformalni kontakt. Ono što posebno ističu je okrugli sto na temu angažovanje mladih istraživača u pisanju projektnih aplikacija, gde će izvrsni mladi istraživači, dobitnici naučnih projekata u okviru Promis fonda za nauku, preneti svoje iskustva. Osmi memorijalni skup iz oblasti zaštite životne sredine nastavak je tradicije započete 2013. godine. On se održava u znak sećanja na docentkinju dr. Milenu Dalmaciju, tragično preminulu 1. aprila 2012.